Dobrodošli u moj novi video. Danas spremamo ukusne pizza, prženice ili tiganjice ujgi kako vika. A kako se spremaju? Pa vrlo lako. Prvo ovako uvatite, malo izmutite jajca da budu onako vazdušastija, dodate so i mutite još malo dokle hoće da budu oko vazdušasta, smerak, ubava lepa. Zatim dodate mlekce, negde oko 250-300 ml, pa sjedinite s jaja da bude kompaktna masa. Kad to uradite, dodajete brašno. U samo brašno prvo dodate prašak za pecivo, kao što ste vidjeli, pa ga onda sjedinite s jajca i brašno dodajete sve dokle masa ne bude onako malo gušća nego smesa za palačinke, što znači da na 300 ml mleko koje smo stavili stavljamo negdje oko 350-400 grama brašna. Dodamo malo ulje da se masa ne lepi, da se odvaje i od činiju i posle od kašiku i da se ne lepi za tiganj i sosovu i žicu to lepo umućkamo. Kada masa bude dovoljno kompaktna, suhomesno to što smo spremili, šunka, čajna, kačkavalj, salama, parizer, šta je Bog dao da ima u frižider, naseckano, ubacimo i lepo to u masu umešamo da se svuda rasporedi. Kao što vidite, nema potrebe više da mutite, već samo ovde onde promešate, okrenete, prevrnete, da to ima svuda posle kad pržite, da svako parčence bude ukusno na svoj način. Kad to sjedinite, onda možete dodati začine po potrebi. Ja obično dodam malo sira i pavlaku, da mi budu onako kremasto, ono se rastopi, daje mu šmek mnogo dobar, a dodam takođe i origano, možda date kim, možda date malko susam, možda date beli luk u prahu, bosiljak, majčinu dušicu, sve u zavisnosti šta se vama sviđa i šta vi volite. Evo ja sam ovdje sad dodao upravo kao što vidite malo cuvlaki začin, koji ima u njega i alevu papriku i interesantan ukus i miris. Pogotovo kad se prži, zamiriše cela kuća na merak. Pošto je masa dovoljno gusta, spremna, kad dodajete ovi začini, najbolje posle da uzmete s kašiku da ju umešate, jer će po onu žicu da vam se glavi suhomesnata i masa i samo ima da se nervirate. Ne pitajte me od kuda je znam. U vrelo ulje spuštate s kašiku u oblik kakav vi hoćete. Ja samo spustim, znam da uvek mi ispadne ovaj oblik kao je male palačinkice nepravilnog oblika i nema greške, prašak za pecivo mu ne dozvoljava da se spljošti, taman ima malu debljinu kako treba, vadite na salvetu da vi upije višak masnoće i gledaj ga kad ga otvoriš unutra. Ogladne opet, brate, smerak, mrtva usta bi ga jela. Šta da vi kažem, obavezno isprobajte recept i ne zaboravite da mi javite vaše utiske. Hvala vam puno što ste gledali moj novi video, pa se družimo i dalje uz neke nove priče, recepti i reportaže. Ljubim vas sve, živeli!